Vojni rok ili vojna izobrazba je nešto što nema alternative. Ili imamo vojnu izobrazbu ili nemamo. Nema tu civilne zaštite, nema nešćega trećega ili šestoga, ili je vojna izobrazba ili nije. Na kraju krajeva, ono što trebamo svi znati, u slučaju bilo kakve velike, jake i snažne ugroze, u slučaju bilo koje agresije, znači, svi muškarci od 18 do određenih godina su vojni obaveznici i mogu biti mobilizirani. Ima on vojnu izobrazbu ili ne ima vojnu izobrazbu. E to bi trebali svi biti toga svjesni, pa je možda bolje ako već dođe do toga da imaš određenu vojnu izobrazbu, će ti biti svakako lakše u situaciji koju bi mobilizirali.